Sigurno ste čuli i za Materhorn, planinski vrh Penjskih Alpa, nalazi se na visini od 4478 metara i jedan je od najviših vrhova Alpa i dugo je smatran neosvojivim. Ima oblik strme i zakrivljene piramide, kako kažu, a ovaj vrh je jedan od omiljenih za ljubitelje planinarenja i planinskog turizma. Rekli smo, neosvojiv je nekada bio. A naš Novosađanin je krenuo stopama najboljih i osvojio tu ikonu alpinizma. Naš gost ovog jutra, planinarski vodič druge kategorije, Zoran Prnjaković. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam puno. I da čestitamo prvo na osvajanju ovakvog vrha. Kakav podvig, da. Pre nedelju dana tačno. Tačno znači ovo vreme za 45 minuta u 8.30 pre nedelju dana popao sam Materhorn. Da. Evo, mi smo našli jedan podatak. Dakle, 1865. godine alpinista Edvard Vimper uspeo je da osvoji Materhorn, koji se dugo smatrao neosvojivim. E sad, kažite vi nama, kako ste vi uspeli da se popnete na ovaj vrh i da ga onako osvojite na novosadski način? Pa vidite, to je bila kombinacija, ne mogu reći sreće, ali stvarno jednog izuzetnog zalaganja i spremanja, recimo, posljednjih nekih godinu dana. Znači, Materhorn nije neosvojiv, ali je stvarno kompleksan i težak za penjanje za one koji se prethodno nisu spremali. Te pripreme se odgledaju pretežno, ne pretežno, nego u smislu kondicionih, kako kažem, kondicionih, dugotrajnih kondicionih priprema, vežbi penjanja, korišćenja tehničke opreme i slično, čemu sam se ja posvetio onako pritajeno jedno poslednji godinu dana, kad god sam mogao. To se ugledalo, recimo, što sam i na Facebooku postavio, u trčanju na Novosadskom keju, u Fruškom gorom, znači trail running. Ništa umereno, ali ništa ni intenzivno. Da, sve to je priprema. Da. Ali jednostavno svaki slobodan trenutak sam iskoristio da se posvetim nekim kardio vežbama i nekim umerenim vežbama snage. Raspitao sam se šta je sve potrebno za uspon na Materhorn, proučavao sam rutu i neke njene deonice. Znači, shvatio sam i saznao sam gde su te neke težine koje su potrebne da ja savladam. Naravno, nisu sve težine za svakoga iste. Eto, dok sam penjao, vidio sam, recimo, te strane vodiče koji su bukvalno atlete. Oni su trčali uzbrdo. Oni su bukvalno trčali. Oni su preskakali stene. Kao kad se penjamo stepenicama u ulazu, ono preskačemo po dva stepenika, što ja radim, tako su se oni penjali. Znači, dok ja pređem nekih 5 metara, oni su prešli jedno 50 metara. Ali oni su tamo stalno borave, znači u full nekoj kondiciji su, što ja naravno nisam u ovakvim uslovima iz ovakvog podneblja mogao da postignem. Ali sam postigao u dovoljnoj meri, znači da sam uspeo u nekom predviđenom roku da popnem tu Monster planinu, znači krenuši jednog dana popodne i nastaviši sledećeg dana rano ujutro i tog istog jutra da završim na vrhu. Tako da to je onako ukratko. Znači, moguće popeti planinu, moguće popeti Materhorn, ali ga je potrebno proučiti, shvatiti gde se vi nalazite u svemu tome, u smislu šta vam je potrebno da uvežbate, da znate i da naučite da popnete taj vrh, ne samo taj, tako i svaki drugi. Znači, potrebne su neke pripreme, raspitivanje i spoznaja gde idete i šta je potrebno da to tečno i uspešno popnete. To je svakako ozbiljan poduhvat i po vašoj majici, to je Materhorn, je li tako? Možemo da primetimo koliko je strmo i teško popeti tamo. Tako da možemo samo da pohvalimo, a svima nam je poznat i ovaj vrh sa poznate čokolade, je li tako? Jeste, Materhorn se nalazi kao slika na Toblerona čokoladama. Jednostavno, to je zaštitni znak Švajcarske. Da. I koliko je zaista to opasno? Ne možemo da ne pomislimo da da nije opasno. Evo, gledali smo sad snimak nekako i nama se iz ove perspektive zavrtelo u glavi. Kako je vama bilo u cijeloj toj priči? Opasnost je naravno individualni doživljaj. Uvijek kažem ljudima, pošto često idem sam u planine, pretežno idem sam u planine i mnogi me pitaju kako se ne plašiš. Ne plašim se zato što sam već navikao na to. Naravno, svi vi imate neke prijateljice koje ste verovatno imali prilike da pratite kasno uveč u 10-11 sati kući iz grada i kaže meni frka da idem, ne znam ko će me dočekati iza ćoška. To je to. Znači, nepoznanica
šta može da vam se negde desi, to je ono što nam stvara strah. Jer strah je u stvari neznanje. Kada vi imate znanje šta vas negde čeka, ne, bukvalno sliku toga šta će se desiti iza ovog grebena, iza onog vrha, vi ćete osjećati malo lepše. Međutim, ja sam taj strah savladao višegodišnjim solo usponima na zaista neke kritične vrhove i jedno sam uspio da savladam tu tremu i recimo da je to u velikoj meri, ako ne i apsolutno bilo eliminisano, preusponu na Matterhorn. Znači, strah vam oduzima dah, usporava vas, podiže vam pritisak, srce vam lupa, suši vam usta, tako da ako je on izražen u manjoj meri, vi ćete u istoj meri, istu manju meri imat ćete te simptome koji će vam smetati, recimo, da se uspešno krećete. Tako da, to je meni bio prvi uslov, znači da savladam to, da satrem bilo kakav strah, da ga eliminišem i to sam uspešno uradio. Znači, ostalo je to tehničko kretanje koje sam takođe uspešno savladao. Naravno, bilo je nekih deonica koje su bile, mislim, ceo Matterhorn eksponiran. Znači, on nije ovakav, niti ovakav, on je takav. I znači, non-stop se skoro penjete. Nije vertikalan. To se ogleda na takvi usponi su na severnoj ili na južnoj strani. Znači, bukvalno alpinistički usponi gde koriste kompletno alpinističku opremu. Znači, on jeste jedna vertikala i izuzetno je zamoran. Korak po korak, uglavnom, prave se neke pauze svakih desetak minuta. Izuzetno eksponiran, znači, kako se nađe mesto za pauze na ovome? Nađe se bukvalno, može se i sesti, pojesti nešto, odmoriti, sunčati, ali treba biti umeren u tome, zato što svaka pauza na takvim visinama, kako kažem, malo više ako se odmarate, jednostavno vas ukoči, spreči vas da se malo tečnije, kasnije krećete. Tako da, znači, ta Matterhorn je svo vreme eksponiran. Znači, možete pasti u svakom trenutku i ne zaustavljate se. Znači, sreće ako se zaustavite, bez obzira da li ste u navezi, znači da li vas vozdić ili neko drugi osigurava sa nekim užetom ili ne. Tako da svaki korak treba biti proračunit i pažljiv, treba se kretati lagano. I što je najopasnije, to je planini. Znači, pošto uspon je otprilike nekih 1000 metara i kreće se doma Horny Hut. Znači, ja sam penjao greben koji se zove Horny Ridge. To je greben sa švajcarske strane. Sa italijanske strane zove se Lion's Grat ili Cresta de Leone, znači lavlja glava. Usput ta ruta je sada zatvorena zato što se bukvalno jedan deo planine na početku rute srušio predno dve nedelje i geolozi sada proučavaju da li je to za dalje bezbedno i ne, jer ruta je zatvorena za pristup. Tako da sam penjao ovaj švajcarski vrh i znači ti 1000 metara visine koje treba preći, non stop su vam i gomila ljudi iznad glave. Znači svaki kamenčić koji oni izbaci ispod svoje cipele, on leti prema vama, eventualno prema vama. I u riziku ste konstantno. Jeste. Ili negde malo levo, negde malo desno. Znači, svo vreme trebate gledati ne samo gde penjete, nego i na one koji penju ispod vas. Kolike su te grupe? Ima mnogo ljudi? Ima, ali grupe su manje. Uglavnom, vodiči vode jednog do dvoje u navezi. Znači, najviše dvoje. A sa kim ste vi se upustili u ovu avanturu? Ja sam išao sa vodičem Borisom Strnšekom iz Slovenije, iz Maribora. On je 13 puta popeo Matterhorn, kao i mnoge svetske vrhove. I izuzetno je iskusan u alpskim usponima. Jako dobro poznao alpske planine i preporuku za njega dobio sam jednog prijatelja. Znači, kao čovjeka koji je pre svega ne samo iskusan, nego na kraju i zabavan. Tako da, ceo uspon je bila jedna kombinacija velike zabave i uspešnog, intenzivnog penjanja. Da, važno je da bude i zabavno. Da, što je dalo onako, kako kažem, dalo je jednu interesantnu lepotu svemu tome. Znači, nije ono, recimo, ja sam gledao te strane vodiče, švajcarske, nemačke, oni bukvalno kao pse vuku svoje klijente. Jer uslovi za penjanje na Matterhornu kod stranih vodiča su da ako se, recimo, od doma Horny Hut do jedne određene tačke ne popnete za određeno vreme, oni silaze nazad, vraćaju vas. Zato što ne žele da rizikuju da ćete se popeti dalje, ne zna za koje vreme, a kamo li sići. A novac koji ste platili, njim ostaje. I to su cifre u proseku od 1300 evra.
Znači, to je samo penjanje. Samo platite vodiča koji sačeka u domu da vas odvede do vrha i istog dana da vas pusti. Iako ne uspete da dođete do jedne određene tačke, silazak dole, bez ikakve pitanja. Zato što su shvatili da nećete moći fizički kondiciono. Tako da, eto, u tome se ogleda sva težina Matehorna, eksponiranje, treba se brzo kretati, svo vreme se penjete, svo vreme koristite i ruke i noge i šta bih rekao. A šta vam je bilo najteže? Meni lično najteže je bila samo jedna mala deonica od metar i po, bukvalno od metar i po. Došao sam do jedne stene koja je bila u visini mojih očiju, znači ravna kao zid. Nemoguće je bilo popeti ono da se stave ruke gore pa da se zabaci noga. Posle su samo male pukotine u kojima sam se mogao popeti ubacivanjem prednjih vrhodera. Zato su vam one bodlje što kažu što stavljate na noge. Međutim, ja to nisam dobro uradio i kako se penje. Ima jedno uže, debelo ono uže kao što se brodovi vezivaju za, za obalu. I dva lanca sa jednom čeličnom prečkom kao merdevine, ali ne više njih da se možete nogama ili rukama popeti, nego samo jedno. I kada sam se uhvatio za taj lanac i za uže, ja kad se povuku, ja sam otišao praktično skroz nazad. Na toj visini, to je bilo oko 4000 metara, s obzirom na umor koji sam imao već do tada, znači ja sam se tu mučio jedno 2-3 minute da se popnem i dva pokuša su mene bukvalno uništila. Usta su mi presušila. Ja sam pogledao sve ostale i rekao sam ja izgleda dalje neću moći. Kako se preokrene sve u jednom momentu? I onda mi je rečeno derezu u stenu i ja sam tu radio. Zabio sam derezu, uhvatio sam se za taj čelični lanac iz uže. Svom snagom sam se povukao i to mi je bilo dovoljno da mi strug dođe u visinu police, stene na kojoj sam trebao da stanem. I dalje sam nastavio, uspešno se krećem. Ali bukvalno debelo i straumiran tim malim detaljem, ja mislim je to držalo ne 5 minuta, nego dobrih jedno 3 sata. Kako ste znači, sebe bodrili? Kako ste sebe bodrili? Kako sam sebe? Da. Pa... Izdrži još malo, blizu je vrh, jel da? Psovao sam u sebi sve moguće. Šta mi ovo treba Ali u sebi ne glasno, znači onako namrgodio sam se i psovao sam sve čega sam se setio i ne znam da li je taj iskonski bes. Da li je taj iskonski bes i bezobrazluk koji nisam javno pokazao okolini, mada me većina ne bi ni razumela. To mi valjda pomoglo da se popnem i onda naravno razvukao sam osmeh i nastavio dalje. Koja je temperatura? Na vrhu je tada bilo oko 7 stepeni, vetar je bio oko 30 km na sat. Znači, nije bilo hladno, što se kaže, ledera. Bilo je toplo, umjereno toplo, zato što je bilo čisto nebo, znači sunce je nevjerojatno pržilo. Skinete naočare, vi nema šta gledate, mislite će to biti slepilo. Bilo je sunčano i bilo je toplo zbog sunca, ali opet vetar i magla koja se vila okolo samog vrha. Znači, na snimku se može vidjeti kako ta magla ide. Kao da puštite neku dim mašinu u nekom klubu ili na koncertu. To je indikacija nekog vetra koji je uvek prisutan, skoro uvek prisutan na vrhovima i pomalo onako sekao lice, sve eksponirane delove tela koji nisu pokriveni garderobom. Ali nije bilo toliko hladno i nije bilo ledeno. Recimo, neka je to bila neka temperatura kao u gradu negde u kraju novembra meseca i slično. Bar je to olakšavajuće okolnosti, ili da? Da. Jer da su naišli neki oblaci, da se vreme pogoršalo, znači da nije bilo sunca, temperatura je mogla da padne još niže, plus vetar koji vam stvara dodatni subjektivni osjećaj hladnoće, znači mogla spustiti temperaturu na debeli minus, a vi onako preznojani, sa manjkom neke snage, znači to bi se sigurno malo teže podnelo i mnogo kraće ostalo. Imate podršku ljudi odavde, kako, koliko vam to znači u ovakvim poduhvatima? Ma to je sve relativna stvar, uglavnom recimo dimam, ali od svojih nekih najbližih prijatelja. Nisam skoro nikome pričao gde idem, zato što smatram da je ova sredina koja bi to okrenula u neku duhovitu stranu, znači ismevali bi me, pričali bi gde ćeš ti, ono, kao nisi ti još za to, nisi dovoljno vežbao, gde ćeš ti na Matehno, znate već kako to ide. Mislim, ja sam odavde i znam kako to sve ide
I tako da mene takve priče i takve mišljenje ne bi ni uzbuđivala, ali da sebe poštedim toga, znači nisam nikome ko je iz ove branše govorio, znači skoro nikome da će popnem taj vrh. Tako da ne mogu reći da sam imao neku podršku i da me neko bodrio zato što sam totalni kognito otišao i popeo taj vrh. Pretpostavljam samo porodice i kao što ste rekli uži krug prijatelja. Jeste, znači samo par planinara znalo da idem tamo i zvali su me, bili sam stalno u kontaktu sa njima, pitali su me kako je, javi ako se nešto desi, šta znam, tako da... Kad kažete javi ako se nešto desi. Pa da, to zvuči malo smešno, mislim, ja odgovorim ono što da mi... I malo strašno da vam kažem. Pao sam, razbio sam se, mislim, ja sigurno neću nazvati ako se ogrebem, ali ako se desi nešto pogubno, prvo dolazi helikopter, pa ako me oni uspu spasiti, onda se javljam svima ostalim. Taman, pozdrav, sve je prošlo u najboljem redu i mi smo tu da vas pohvalimo i da podržimo za naredne poduhvate. Hvala. Je li imate već nešto u planu da nam otkrijete onako detalj? Za neki naredni planinski vrh koji planirate? Pa imam. Može, nikakav problem. To držimo onako u nekoj tajnosti. Ali sledeći plan je opet uspona Matterhorn, ali sa italijanske strane, koja je, znači, neuspela ove godine. Pomenuo sam zašto, što je ruta trenutno zatvorena. Kako ste rekli, lavlja... Lavlja glava. Mislim, lion's grt. Lion's grt, kao lavlji greben ili cresta de leone. Jest, lavlja griva. Šta je cresta? Tako je, da. Uglavnom, znači, kao što sam pomenuo, ruta je zatvorena zbog odrona početnog dela rute, znači bukvalno se deo planine surovao i nemoguće ga je proći. Neki alpinisti dalje normalno idu tom rutom, ali zvanično nijedan jedini vodič oficijalno ne vodi tamo. Tako da je ta ruta u planu sledeće godine prvom prilikom i malo je teža od ove švajcarske, a takođe bih trebao da idem na takozvani Mitteleggi Graben na čuvenom Aigeru. Što sam možda planirao i za septembar ove godine. Međutim, vidjet ću koliko finansijske mogućnosti, pre svega slobodno vreme, to dozvoljavaju. Opet, s druge strane, meni odlaske na takva mesta diktira neki lični, unutrašnji osjećaj, znači kada bih želeo da idem, da li bih želeo da idem. Znači, ne trčim da nešto popnem, ne jurim da nešto popnem po svaku cenu, nego, znači, taj unutrašnji neki film mi diktira želim da idem tada, želim to da popnem. I kada 100% shvatim da imam taj osjećaj, tu želju da odem negde, onda je to ono što me gura i što mi stvara onaj osjećaj da ću uspeti i da ću se više potruditi, tako da ne bih žurio. Ne treba biti ishitren u takvim situacijama. Da, ne bih žurio, ali to može da ostane za sledeću godinu. Znači, Lion's Grt ruta Matterhorna s italijanske strane, iz mesta Broad Cervinia i Mitteleggi Graben na Aigeru, iz mesta Grindelwald u Švajcarskoj. Vi se 13 godina bavite planinarenjem, je li tako? Pa moram da vas pitam, jeste osvojili Frušku goru? Posle svega ovoga, je li da? Frušku goru, bukvalno znam napamet. Krenulo je naravno... To je teren za vežbanje, je li tako? Jeste, to je teren za vežbanje. Znači, do tamo negde, možda 2004. 5. mrze sam da odem tamo i da se prošetam. Uglavnom mi je ostalo u pamćenju pretežno po raznim vroštiljima i sitnim nekim žurkicama. Međutim, kako sam počeo da se bavim, postao mi idealan prostor za bilo kakvu vrstu treninga i priprema, kao i za sve, naravno, koji su ovde u Novom Sadu ili okolo. Pogotovo kad padne sneg, onda je otežavajuća okolnost, ili? Nije, čak i lepše. Nije? Čak i lepše, da. A da li je lakše ili teže? Pa po meni je lakše. Prvo, recimo, leti, ne volim, nijem Frušku goru, zato što je jako suvo, toplo je, sparno, ima puno komaraca, mušica, prašine. Ako se ide, naravno, redovnim stazama, ima tu jako puno ljudi koji tamo šetaju. Znači, to je nesnosna neka prašina zimi. Čim imate manje ljudi, tiho je, sve pod snegom, lakše se hode, naravno, odgovarajuće obući. I s obzirom da nisu jako niske temperature, a da se ja brže krećem, znači, ako sije sunce, to je tako sunčan dan, ne ako sije sunce, mogu biti u majici s kratkim rukavima ili majici sa dugim rukavima i imati neko intenzivnije kretanje, recimo neko trčkaranje i slično, gde mnogi stari planinari prolaze i kaže, sine, kako ti ideš u majici, smrznući se, razbolaći se, ja, ako je to neka baka, ja dovikujem bako, pa pogledajte koliko se vi znojite u gomili nekih jakni, ako vi ćete se razboleti, ne ja. Tako je po meni onako zimi, Fruška gora, idealni teren za kretanje i treninge,
postoji neka lepota. Dešavalo se da odem da trčim, recimo, na jedno sat vremena, sunčano bude. Krenem, recimo, dole iz famoznog Paragova, dođem već gore do Kraljeve stolice, one čuvene rampe do koje se svi šetaju od Popovice do tamo, kad odjednom se smrači vreme, bude oblačno i počne pada neki sitan sneg. Dok dođem do Domana na Zmajevcu, sneg prestane pada, odjednom bude još tamnije, znači počne duva neki vetar, počne da duva tolikom snagom da podiže sav taj pršić, taj sitan sneg kao puder, znači imate osjećaj da ste na Everestu. Da. Nastavljam dalje, stignem na primjer do Brankovca, to je sve prestalo i sunce se opet pojavilo. Četiri godišnje doba, dakle. U 10 kilometara, četiri godišnje doba. E, pa to je naša Fruška Gora. Šta bi samo da vas pitam, kao nekada poznatog novosadskog DJ-a, koliko je važna muzika dok ovo radi? A to? Da li je slušate? Da. Intenzivno na Matterhornu nisam slušao, ali uvek. Uvek, bukvalno uvek, kad god prilike dozvoljavaju, znači meni su slušalice u ušima, a slušam pretežno u tom trenutku neku ambijentalnu elektronsku muziku, koja je prava asocijacija na te neke prostore kojima se krećete. Naravno, sad kad smo išli naše tvorice prema Matterhornu, isključivo smo slušali blues, svo vreme blues ili soul. Međutim, kada se sam krećem, slušam klubsku muziku, ako trčim, a ako su to neke šetnje ili usponi, gledam, to bude neka ambijentalna elektronska muzika, to nije nešto što traje 3-5 minuta, to su, što kažu, stvari koje traju po 45 minuta, možda 2 sata. Imamo sad preporuku i za to. Da. I eto, to je onaj moj neki feeling koji sam sam sebi napravio i eto, to je to. I uživajte u tome. Yes. I hvala vam što ste bili u jutarnjem programu da podelite sve to sa nama. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala puno.